Gradska biblioteka za ovu akciju donirala je knjige dobitnika nagrade Disovo proleće, Mladi Dis, kataloge i zbornike poezije. Knjige prodaju aktivisti Kancelarije za mlade, a cenu određuju kupci. Pošto je u pitanju humanitarna akcija, Gradska biblioteka i mi smo se dogovorili da građani sami i samostalno odrede cenu knjiga. Dakle, mogu donirati koliko god žele novca i izabrati knjigu koja njima u tom trenutku odgovara ili koju žele da imaju, naravno koju mi imamo trenutno u našem izboru ovde na štandovima. Također, pozvala bih ovim putem sve građane da nam se priključe koliko ko može da donira, jako je bitno. U pitanju iznos od 17.500 evra koji je potreban za transportaciju oba bubrega. Majka Nemanjina se također odlučila da donira jedan bubreg, tako da je jako važno i da to pomenemo, da je zaista ta majčinska ljubav neograničena. Mi ovdje duhovno hranimo naše sugrađane, kao i mi budemo mnogo srećni kada radimo neke ovako lepe stvari. Ovo nije jedina akcija koju mi radimo. Mnogo akcija je iza nas koje smo odradili i volimo da pomažemo i našim drugarima da izmamimo osmehe na lice. Kako bi se celokupan iznos potreban za Nemanjino lečenje prikupio što pre, akciji se priključio i vozač rikše Dragan Tolić. On će ovih dana prevoziti sve sugrađane dobre volje. Sad skoro sam inače došao, prenosatić, imalo je par vožnji, znači 100 dinara, znači 50, znači svi kad bi dali po 10 dinara ovom gradu od 100.000 ljudi, skupila bi se lepa svota novca. Za lečenje i druge dece, ne samo za Nemanj, pošto ima još slučajeva, mislim bi svi mogli da pomognemo. Učenici i nastavni kadar čačanskih škola podržali su ovu inicijativu, jedinstveni u nameri da pomognu još jednom školarcu. Škole su se odazvale. Naime, u okviru naših škola učenici svojim dobrovoljnim prilozima, a i sindikalne organizacije u školama su odvojile određena sredstva. Naravno, Unija sindikata prosvetnih radnika na nivou Srbije je zaista uspela juče da prikupi jedan veliki deo novca koji će biti naravno preusmeren za Nemanju. Želimo mu brzo oporavak i sve najbolje. I u naredna dva dana aktivisti Kancelarije za mlade prodavaće knjige. Oni apeluju na sve sugrađane koji su u mogućnosti da pomognu da prošetaju do gradskog trga u terminu od 12 do 16 časova, odaberu literaturu za sebe i provozaju se rikšom. A ovim gestom Nemanji Božiću vratit će osmeh na lice.